Ljudi, dobrodošli u 5. epizodu Majke prošivljavanja. Gdje sam snimao 4-5 dana. Bio sam u školi, imala sam obaveze s lektirom, zadaćom i tako. Prošlo ljudi radili, kopali dole. Danas ćemo da vidimo, ima kiša prestala. Samo nađem zemlju. Možda nemam ništa ovdje. Nemam ništa. Nemam se. Jebika. Imam ništa. Imam. U prošloj epizodi smo našli 5 dijamanata, što je ekstra. Danas ćemo da vidimo malo šta na polju. Evo je svanjala. Super. Sad ćemo mi ovdje da skupimo malo drveta, pošto u ovoj epizodi želim da se neđe preselim, da skupim lune za krevet. I u ovoj epizodi kad preselim pravit ćemo kuću. Naravno. Ja mislim da će ova, bar se nadam da će ova epizoda biti dobra. Čekaj. A da vidimo, ima, ajde da mi iskupimo kreveta. Ona je drvač u meni krevet. Ja sam se probala. Nemoj me zezat da nemam sikru. Sad čekaj. Šta mogu sve napraviti? Dobro. Vraćamo na sikru, napravit ćemo štab za pecanje, tako da možemo... Tako da možemo pecati, treba da ne moramo ubijati ove živine ovdje. Ajde, pensi. A sad dođe, skoči tu. Ajmo sad. I nisam mogla snimat, ne znam da li sam ovo rekao, nisam mogla snimat zato što sam imao zato što sam imao lektiru, nisam mogla zadaće i tako. Znači, ajde uzmemo ovo od ozdu što se ima uzeti. Ovo ćemo uzeti. Ovo ide u nekade. Ne bi sada te kopao. Ne moram više stati u inventar. Šta ćemo izbaciti? Izbacit ćemo ovo pero. Evo. To baci. Ćemo uzeti radnu tavu. Eto. I ovo ćemo zatrpati sklonište. Znači ovdje šalje ćemo živjeti. Neki ljudi živi. Susali zombi. Creeperi, tako ti momci. Onda uzmem se krvodom cepamo drva. To ćemo cepati drva, pa ćemo se preseliti na drugo mjesto. I onda ćemo praviti kuću. A za kuću nam treba jedno 2 steka drva. Da napravimo ovakvu kuću. Ajde, cepnem.
Vidi ovog drveta. Vidi ovo. Aj, furi. Da spitam šta će ono lišće. Ne znam se provali. Aha, nema se. Ovo je upeta. Aha, sad se presadavati. Imamo dovoljno drva i kuća. Ajmo se zaputiti. Ne tu. Ko? Haj sad. Gdje sam gledali saplinge da perem. Igram na 0.12.1 ko što možete vidjeti gore. Alfa. Pretpada me. Na alfa build 1 verziji. Tako da malo buguje. Malo i ne buguje tako. Imao ću ovce da samo skupim malo vune i da mogu napraviti krevet. Ovce. Ovce. Česte ovce. Peće. Malo puno ulja. Ne dam se sve razdo. I polako da se... Eto. Ajmo sad malo se okupamo. To... Ajmo. Pensi. Evo je brda. Ovo sam gdje sam se namaznim tu. Ne mogu da vjerujem šta sam našao. Nemoj me zezat. Ljudi, naš village selo, što je ekstra. Sad ćemo mi otići da ne da pokupimo sve što se bude tamo. Šta mi je ovo? Nešto malo bagala verzija. Mislim, nije verzija, nego igrica. Verzija je dobra. Mnogi puta. Evo, dva... A, sad budem pomoći. O, obsidijan. Super, brate. Imam li kakvu kantu da poberem ovo? Ne. Uzmem ovo. Aha, najviše nek stoji tako. Evo da vidim šta ti prodaješ. Staj. Šta je ovo? Šta? Neće nešto. Neće nešto drugo. Uzmem. Možda. Samo možda. Nešto. Aj bježite. Mrk, bježite.
to mene oči varaju, pa ja vidim mrtvu ovdje. Očito me ne varaju. Ajde pokupimo ove mrkve. Da ćemo se ovdje seliti. Da budemo ovo. To se ovdje neće biti. Debelno prestane jesti. Isto sam učio da vidim. Sigurno. Tam bunde. Pšenice. Tamo ima krompir, evo krompir. Opet moram nešto da bacim. Da sad da bacim. Haj, bacit ću ovaj kam. Što nikako ne treba. Bjež tamo. Sad ćemo ući u neku kuću. Evo. I tu se čisto useliti za ovu epizodu. Ono što ćemo staviti šta treba. Evo neko zove. Ovako 5% ima. Jedan ovako. Jedan ovako. Tu. I da stavimo ovo da se peče. Tako ide ovaj krompir. Znači, daću 4. Ovo. I mislim to za ovu epizodu. Znam se speći krompir špeletina i čistujemo s tim epizodu. Ovdje. Malo sad mi da se skupi kuće. Hajde. Već 13 minuta snimamo. Ako želite vi snimati, skinite ovaj program. Zove se Mobizen. I ovaka je slika M. Skinete i snimate. Eto. To je bilo to za ovo. Vidimo se u sljedećem. Ćao.